Plate, ne daj, on nešto samo šapuće mi jadnik. On je dobro, ovako priča, ali dođi, sam priča. Sine, šta ti tu pričaš? Kaže, pa ništa, mama. A jo, kod njega samo, evo ovako kuj sada. Ovdje spavamo, u jednoj sobi, a sin mi tamo, eto pa, nije dobro. Nije dobro. Kad nije ništa urođeno kako treba. Rodio dobro, bio čovjek pokrupan, a sad same kosti. Ne znam šta će biti. Nije imao prije problema, jel tako, ništa sa Nije zdravljem, možda? nikad doktor otišao do sada. Koje su mu godine? Pa 60 65. tu. 65 nastala. Samka, rekao ste dobro, jelde? Pa valjda Mada... nije, tal nije. Ja, šta je u pitanju? Bio sam skroz slaba, bolesna. Šta je reč, otac je u bolnici, ali Ja. izvrst. Ja. Šta je bilo njemu, šta se Pa desilo? ima onu Dobio skoro. zloćudni Aha. tumor. Ja? Pa Koji je, nisu kako je ga u pitanju, zloćudni tumor? Čega? na jednjaku i Aha. kraj želudaca. Nisu mu još ništa rodili, danas CT rodimo, pa će nazvat će nos, pa će koza šta će mu roditi. Rekli su da će operi sad ga. A gdje, u kojoj bolnici? U Mostaru. U Mostaru čak. Ja. Pa kad je saznao tu dijagnozu? Puno su razvukli, na proljeće još. Kad je išao on u Sloveniju, pa tamo je pao. Nije znao ništa. Pa kad je došao u kući, kaže išao bi malo doktoru da vidim nalaze. A ja njemu kažem, rekom, otiđi ti, ali reci doktorici da ti odmo, hitno da ti rodi. Vidim skrut i izatala je počeo mršat. Nema. Kosti su one. Sad je skroz. Pa šta će biti, ne znam. A je li u penziji on ili radi? Nije još razloči nešto. Treba da dobije, ali 9. mjesec. One papire mu nešto nisu kako treba. Palo mu stoža, pa malo biru da plotio, malo on. Ali još nema. Poručuju da mu pošalju, on sve jadnik, da ima moja buba šta troši na Pa kako se sad snalazite? Evo, kako je Pa bolestan i nema nikako. ni penzije, ne može ni raditi ništa. Nikako, ovi je rodio gore. Na kojim poslovima, što si Na radio? prerada drveta. Ja, svašta. Svašta rodio. Što god reknu. I A kako ste? pola mu plote dovali, ostali mu dužni i ne daju. I ja ne izda, 3 put je govorio, de pošaljite mi, Nije trebao mi. dogovorio da pusti. Dadnu samo pol plote, ne daju više. Imao dosta da mu dadnu. I na kraju morao ja napustiti, šta će drugo, da mi Ja, radi džabe. ja. A Jesu ga kako? i otjerivali, jesu. Ajde, ova srednju školu završi. Ja? Jesu ga Koliko godina si radio gore? Rodio 7 godina. Pa nije malo jako što. Pa nije. A kako ste sa zdravljem vas dvoje? Rekoši nam, evo reče nam Nana tu što nas je dovela, niste ni vi najbolji sa Ma zdravljem. nisam ja, jo godinama imao šećer, pritisak. Sve sam slaba, eto, noga me ovo lijevo, boli skroz. Upućivali me u Tuzlu, pa nisam još išla. On je neurolog. Nisam, ali morat će se otići.
Ja, nekako se posvetili sad muži, jel te? Ja, nisam ni svoje lijeku. Ima još slika. Jo, nisam još, nije mi džaba što sam ovako. Samo pogledam u njega, pogledam da Kejzer bio kod kući. Ko ne bi zaplakao, samo mi se plače. Papira. Ja. Ja, nije lako, ne, što kaže. Evo, čitav život se nekako radila, jel da, evo, izgradilo se. Ja. Evo, vaša kuća, jel tako? Ja, ja. Pa on privatno posle nije bio ni osiguran za rađivu, jadnik donosio. Pa do sad bi da su ga osigurali, imao bi puno stoža, ali prije nije bilo tako. Ja. Ajde. Kako je tako? Šta? Ali tu uspjeli ste, hvala Bogu, napraviti kuću, jel' tako? Ma, jedva je tu. Nekako. Jedva. Peć nije loša. Ona podobno je kupljena. Ne znam. Ne imam frižidera, skoro se pokvorio. Ne mogu kupiti ništa da zajelo da ostavim, eto. Tu nije ništa urođeno kako treba da se urodi, ali eto. Šta ću? Nije loše kupatilo, imao voda tu je, dolim u vodu skoro. Imao izbu nora. Eto. A ljetu sam se patila, vukla vodu. Nije bilo. Drugi sprat nije sređen. Ništa nema, tako stoji, pa dokle će ne znam. Ovdje spavamo u jednoj sobi, a sin mi tamo, eto pa, nije dobro. Nije dobro, kad nije ništa urođeno kako treba. Jel imate još djeci? I on je rodio prije, bio, nije bio bolestan, izet. Ja. I on je kao i ovi donosili jedni, pa sad. Sestra ima u Rošljevišću. Ima sestra u Rošljevišću, čiji moja. Udate, jel tako? Ja, ima. Ja. Pa može, jedino ko se kaže doći, obići malo pomoć. Pa dođe to... nekad. I ona rodi, ne. Ne može ništa pomoć, tati. Samka, evo, vi se prvi put onako obraćate televiziji, evo, nas uputili ovdje iz mjesne zajednice, rekoše baš je teška situacija, pa da nam kažete o čemu se radi, je li potrebno onako za hranu, novac, za lijekove, za šta konkretno? Pa eto, da vam pravo kaže, kako on sad ne rodi, izet nema. Nema. Potiškoj, posven, ne znam šta da vam rekli. Ja, znači potrebno i za hranu i, ja. I za lijekove i sve. Je li izad ima neku sad terapiju onako? Ništa mu ne daju, samo infuziju i ovaj, krv mu dovali, sve mu krv mu vadili svaki dan, on je rekom heruj. Tri knjige papiro, on je nakislav izgonju u sebi. Tuzla srebrnik. Iz srebrnika ne može doći, dođe s taksijom jadnik. Teško njaj hodati. Ma posve. A kakav je prije bio? Evo, rekao ste radio u Sloveniji se. Dobar, radišao. Rodio dobro, bio čovjek pokrupan, a sad same kosti. Ne znam šta će biti. Nije imao prije problema, je li tako? Nije, nije nikad doktor otišao do sada. Ja. Eto. Koji su mu godine? Pa 60. 65. Nastala. Ja. Zaprkoju ga i za tu penziju, nešto narod zove da pošalju, tu je sve gore. Papiri su utuzli, sve je došlo, ali ne daju nje. Samo da odobre, ja da. Ja. Nije lako nimalo, kako sin reče, sad si nezaposlen, ali bi volio da nađeš posao? Pa imam ja srednju školu završenu.
Koja je? Kad sam evo završio školu, srednju saobraćajnu sam završio školu. Na kojim si poslovima se radio? Pa radio sam na prerad drveta u privat. Možda bi trebao dobiti kakav... Tu 7 godina, jesi još nešto radio pored toga? Ne, možda bi trebao dobiti kakav državni posao, možda još da... Ma ja trebao još da položi, pa... Ja. On imao volju za kamion, rekao, sine, nisi za kamion. Ja. Mogu bi njađi bliže možda, ovako, daleko, ne bih nikad rekao. Ja. Poteško je daleko da je. Pa je li ima ovdje onako u selu neka, evo, ne znam, prilika da se zaradi, bar dnevnica ili nešto tako da može? Slabo. Nekom... Ne. Prije je bilo. Prije je bilo. I zato kod komši je zaradi, ali sad slabo. Pa kako je ovdje, evo, znamo da je onako da su Detičani dosta povezani, da pomažu. Evo, pozvali su i nas da dođemo kod vas ovdje da vas snimimo. Jesu li onako prijatelji tu u komši, jel dođu onako pomognu, donesu nešto što mogu? Jesu bili, što god je iza dosa se liječio, svi su dovali. Vola svima da su zdravi živi. Ali sad kaže, sve je tu otišlo, ode čovjek u Tuzlu, Srebrnik, pa nekad dvoput ode, naki slab. Samo ga jednom dvoput neko odvuku u komšija. U Mostar i u Tuzlu i tu je. Nima, Noro se obavio sa sebom. Šta ćeš? A dobri su svi. Svi su dobri, Boga. Kaj tek se onu podostaj porom u Noro dao. I sve i tu ode u liječenje. Boga. Ja, teško je. Zato kad se neko razboli, ko što kaže sve, kolika god je plata i primanja, sve to ode u, i u troškove liječenja i u lijekove i sve. Što su njemu propisivali evo do sad? Za šta mu išlo onako, za to liječenje što spominjete? Pa neki iz početka lijekove je pio. I malo ono za željezo, bilo mu nestalo željeza. I pio je one ampule, one što, e tu je, nije Bog znao šta, drugo. Brufene je odnio i u Mostar, tako je on bulove imao. Pa popio, nije mu doktor, ništa. A rekao ste samo odjednom, jel, onaj, zanesvijestilo mu se šta je, pa ja, on upao je u Sloveniji. Pa je upao u autobusu ovdje kad je pošao u Srebrenik. Ja sam se pripala kad sam čula, Bože, rekao drogi, pa im se on ne mogu ja sa njime, kad je sve skupo. Od čega ću ja ići sa njime, karta skupa, za jedno 6 maraka otići doći. A kamo li da još neko? Moja moj. I od tada je nekako i krenulo, je li tako, evo, kako mu je to, kako je pao unesi i stadi nekako i krenulo, tada je prestao i raditi, je li prestao odmah i raditi? Ja što je, ja što je. Je li mogu uzeti bolovanje na tom poslu ili? Nije, prekinuo je on. Odmah s rodom, osjećao se loše i eto. I vratio se iz Slovenije. Kako čekao za penziju, tako imao i da nije više mogu zaraditi. Eto. A koliko ima staža od prilike? Ima 20 godina. Sad, ja mislim sad tako mogu. Odobrili su mu. Imao nešto i ono iz rata malo. Ajpor je privatno bio davno bokano nekad. Evo, kako ste se odlučili onda da zatražite pomoć baš evo preko televizije, putem televizije? Pa eto, oni mene pitali, bilo bi da vam zovnim. Ovaj Salkan što rodi za sve. Pa ajde rekom, što ne bi. Vidim da nije sa strana nikako dobro, ne piše se.
Da se nima više šta, ako što ja, kaže, nima se šta nije. Imala sam dok je njom rodio, dok je izet. Donosilo je se svega. A sad, Boga mi, poteško. Pa u čemu vam je najviše potrebna pomoć? Da znamo, evo da kažemo našim gledateljima, da li je to hrana, da li je to, da li je lijekovi. Pa, ne plaćam ja puno lijekove, nekad ono za masnoću i, ali ovako, ne znam, ako možeš sad ovako u kuću i eto, da imao se šta, troši dok ne bude otkle. Ne ima. Ja, nimate, sad ste bez primanja faktički nikada. Uzonila sam od kune pa sam išla sa njime. Liječi se, išla na nekoliko mjesta, plati, ne daj, on nešto samo šapuće im jadnik. On je dobro ovako priča, ali dođi, sam priča. Yeah. Sine, šta ti tu pričaš? Kožem, a ništa, mama. A joj, kod njega samo, evo ako kuji sada. Yeah. Išli smo tamo, on je u Orahovicu dok je rodio, on je Čakušiću. Ništa od njeg pomoći. A znaš šta to je, ali to neuropsihijatar? Neuropsihijatar, ja. E sad smo naručeni, dole nisi, ali oni se razloči, tri, nije bome, četvrtog onoga. Četvrtog, iduće u mjeseca, koji dulje, 11. Ja, četvrtog novembra, tek treba, znači da dođe. Ja, jedva čekam da mi. Ne spavo, ne može spavovat. I o sanji, at. A ovaj, ranije nikakvi nije imao problema, je li tako? Nije. I tokom škola? Oni, udarali ga. Jo, nisam ku budala da se izrozim, stjela prijovi dole. Da li sam prijovila, vidli bi oni. Haj sve im se on nalije, pa nimaš s kime, imaš. Ja, nažalost, to je ostalo posljedice. Ja. Je li sad on sposoban ovako da radi? Si li sposoban? Još. On mora raditi mošala. Školu i srednju. Eto. Samka, teška, Boga mi, situacija. Nekako čovjek cijeli život se gradi, jel tako? Radi, stječe i... Na kraj nenadano se dođe i teškoće i nevolje. Ništa, da ja vam želim puno zdravlja, da se oporavite od svega i izeto pogotovo. I evo, nadam se da će biti dobrih ljudi koji će se odazvati i koji će vam pomoći. Hvala vam. I hvala svom narodu. Svako nam je valju. Ali opet kad će izeto ozdraviti i da li će. Ako Bog da hoće. Nema. Mene je sinuć gušilo. Pocrnulo mu ovako ispod oči. A kosti same. Ako Bog da, oporavit će se.